Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu igramo, to jest gledamo mog bratića kako igra Headseeker Doubles. On je malo prije startao, ali šta da se radi, morali smo. Idemo sada svejedno u video. I evo nas ljudi u video. Uživajte u gledanju. Znači, moj bratić previše dobro igra ovaj Rocket League. I vidjeli ste kako je opet zabio, brat. Meni srce me ubilo. Gledajte odakle je zabio. A dobro je onako se ta lopta balansirala tamo. Dobro, sad je njihova lopta. 3-1 za plave. Ali šta onda? I onako možda oni pobjede. Kako dobro obranio. Dobro obranio moj teammate, lepo. Da, teammate, a i ona i tamo. Tamo joj! Jesus, skoro su zadjeli. Epic save! Kakav save, Jesusa. Almost. Yes! Znači... Ja nisam ni dirala u toj game. Pa da, ali ovaj je slučajno... Rocket Rocky. Rocket Rocky. Okej. I... 2-3 je 3-2 za plave, ali možda ih presignem. Teš presignu. Ne. Ovo nije dobro. Ovo nije nikako dobro. Ovo nije dobro uopće. Okej, idemo. 4-2 za plave. Ali... Njo! Kako mi je malo falilo. Ali ajde, može sad i jednih. Okej. I možda sad ništa. Skoro. Oće li? Neće. Wow, save je predobar bio. Okej. What? Šta? Wow, okej. Ovo je predobro. Super, nije zabio, to je dobro. Okej, oće li zabiti? Oće li? Neće. A dobro, save je relik dobio. Nice. Save-ali su. No. Ništa. I zabili su! Ne. 5-2, joj, sumnjam da će pobijeti. Do 7 igraju. Znači, ko prvi do 7 dođe. Ili neće. Neće, ljudi, neće. Oće li neće? Okej. Oprostite, malo sam dosadan. Ali predobar šat, ne mogu vjerovat. Baš mi se sviđa šat taj, ali... Oprostite, malo sam dosadan, oće li neće, pa dok ću to govoriti još. Ali, nas zanima me ko će pobjediti. Wow, kakav se, pa... Idemo, 5-4, znači još samo jedan gol. Arial gol! Arial hat trick, pa Isuse, kako? Oni imaju toko puno pinga, tamo je to. Baš dobar save. Okej, dobili su savior i save običan. Dobro. Okej. Fino. Isto! Super. Znači, koliko moj bratić toliko dobro igra. Predobro, ovo je samo predobar mod. Još sam im jedan. Nisam očekivao da će ući u gol. Ne moguće. Ljudi. Molim vas, upalite like za ovaj video. Želimo da pobjedimo
Želim da pobjedim ovu rundu i... I jaj, još jedan gol, još jedan gol. Moramo zabiti, ljudi, još jedan gol. Samo, znači, to znači jedan gol i jedan like. Molim vas, upalite taj like i subscribe da mi pobjedimo. Idemo. Huf. U sad zabiju. Ovo bi trebalo biti ultra savior. Savior, šta da se radi, ljudi? Pisalo je ko prvi do 7. Oni su došli do 7. Znači, pobjedili su. Pobjedili su ovo. Šta da se radi, radi se. Znači, pre... Ipak sam izgubio. A ne, idemo još jedan. Idemo još jedan game. Moj bratić... Sa nekim legom. Pre dobra igra. Znači... Ovu, ako ne pobjedimo, stvarno ne znam kada ćemo. Jedva čekam samo da pobjedimo. Ok. Znači... Ok. Head, secret, doubles, može da počne. Ok, go, oni su dobili prvu lopu. Ok. Ok. Dobro, on je save-o i to dobro je save-o. Dobro, fino, fino. Ja sam njega pamtila, njegu loptu. Skoro. Dobro, i oće, neće. Opa, kakav save, predobro save. Ha? Su. Ovo je malo predobro, Isuse. Spoilerom je tim udario i... Ne razumijem, sam se odbila lopta i ušla u... Kroz sredinu tih ljudi, tih. Edirali su još. Sami sebi se zabili. Ne, moraš... To! To sam im mislio napraviti. Ovo bi trebao biti super save. Mislim sam to napravit. Ne stvarno. Fake. I onda buf. Ulazi u golo. A pisalo je odinsko. Pa da. Kad niko nije dirnuo loptu. Ok. Njihova je ponula lopta. 2-0. Save. Ok. Save. Good save. Ne! Joj! Dobro, 2-1 je. 2-1 je. Znači, 2-1 je, ali dobro neka. Neka je 2-1, jer... Znači, ne vode. Ne vode još. First touch dobija. Za malo! Hoće li sada? Neće. Dobro. Biće kako ga... Please! A ništa, ali dobro. Fini gol, fini, skoro su zabili. Kako dobro. Znači, gledajte, dobio je šlon gol. Kakav špicu. Nije baš u špicu, nego baš u sredini. Tamo otišao, ali... Predobar. Skoro po 90. Rašli. Hoće li? Molim. Neće. Krenulo. Neće. Okay. Urazumat. Savior. Predobar. Ok, dobro, save. Ne, za malo. Ne, nabaci za ovu. Ne, moram se. Uspij se. Šta, ja se. No, žele. Dobro. Mogu vjerovat.
Isuse, ovo je nešto predobro. To sam riskirao. To gore ga! Aj, ja! Please, da! Pink je lopta! Fuck. To je najbrža lopta. Yeah! Yes, idemo. Ako je pink lopta, to je najbrža, šta? Bum, ide u gol. Vidi koga je, 130 milja. Milja? Milja, to nije kilometar, to je milja. Samo milja. To bi negdje bilo skoro 150-160 milja. Ovo je kilo kilometara. Kilo, gilo, gilo. Opa! Oće li znači? Okay. I... Ovo je dugo. Kako je malo falo. Dobro je. Usmjerio sam ja. Oće. Neće. Ne mogu mi se moliti što bi to 4-2 je, nema šanse neće. A sam dobio 3 gola. Ovo nije ni jedan. Čekaj, pa si ti zabio sva 4? 3, ovo je, zna da je jedan bio orin, skord. E da. Aj, eno i... Pirum. Pi, uo, može čekaj. Skoro bi je bilo. Nice, ovo nisam ja mogla. Okej, okay. To ide ovo. To nije ništa. Prečku. Mislim, iznad prečke ide, tako. Okej. Oće li zamiš? Vina. Ojoj, koliko je ovo kogu. Si. Oh my god. Vina save. Vini save. Epic save! Kakav save ostavio. Nisam znao da je ovo ide u gol. A, dobro je. I cikar zavol. Idemo. Yes, please. Okej, okay, ovdje neće. Neće, ne ide. Ne. Nažalost, ne ide. Ovo je dugo. Ovo je obranje. To! Save, save your. Okay. Obori. Ovo. Okay. Nitko. Ne ide. E sad ide. Sad ide! Wow. Ja bi, ja ne znam, bi ja. Ne, koliko malo stavilo. Ne, malo vremena imamo. A vidi koliko je skor. Fuck, ovaj naš je dret, ovaj moj retardiran. Ne. Ovo nema pojma igrat. Što? Nema pojma ovaj naš. Lik je nešto, ima kvačicu. Nema pojma igrat. Čekaj, šta? Kako kvačicu? Kvačicu bi ovo neka. A dobro, nije važno. Ako sad ovo ovaj izdreći. 4-4 je. Ne smijemo izdržati do overtime. Do overtime ne možemo. Moramo izdržati do overtime. To nam je jedini spas. Nije ipak. Čisto. Predobar gol. Ne može biti bolji. Sad sam bio na osnovnom pregledu, tako da me malo boli oči. A dobro, ajde. Ne bi me trebalo boliti oči, ali dobro. Idemo. Uf. Save your, ok? Moj timet je glup, još šta. Moj timet je stvarno toliko glup da ne može to obraniti. A dobro. Nije. Lake igrica. Aj, di ćeš. O, loši je. Krave. Krave Milke. No, krava Milka je dobra. Okej. Ajde, hoćeš. Moram. Tu.
znači stvarno će peti da stance, da izgubim, znači sad, ako odmah zabiju. Ne šta? Stivoj, stivoj! I boliti. To! Jesu. Okej, okay, ljudi. Ovaj... A se zabio se golova, meni ništa zabio. Da, 756, a ti 1612. Ja nisam ništa vidio, koga to nisam otvarao, brate. Šta? Ma nisam otvarao. Season. Aha, season. Au. Gonto da imam skoro sve. Perfect light. Dropi. Porte, dropi. Ne, o, šta će biti, šta će biti, a će biti nešto. Kaj, logi, karer. E, ništa mi ne treba. Get premium, šta? Ah. Ok, idemo. Koji je tako... 16 minuta ti traje. Neko? Ok, idemo odigrati, to jest odgledati game. Ovo je možda već počeo game i logika da je. A sad je počeo i ovo je zabio. Mora je zabio. Ej, vi ste sad plavi. Cool. Tri put. Prvi put se plavi. A nek sad već vidim da mi je... Ali ja sam zeleni. Da, dobro, tako. Uota! Kako dobar gol! Već sad mislim, onak, kad ste već toliko duže, dugo ste ovaj, sada zeleni, to jest ti si dugo narandžast. Sad ja već mislim da... Ti. Vidi se da je shit player. Ok. Vjerojatno ćemo pobijediti. To jest, on će pobijediti, bolje rečeno. I već sad kad je tako naranđasta, kad se stalno naranđasta, već mislim, ona plava sad, zašto ne plava? Plava mi je protivnička boja, zašto se trebamo zabiti naranđasti? Znači, super gol, predobar gol. Okay. Kako dobar gol. Predobar gol. Ok, krenuli smo. Yes, save. Predobar. Easy save, za mene sad. Oh, epic save. Ja sam mislim da će ovaj moj. You save a save! Clear ball. Shut the wall. Okay. Ne! Ovo ne zna igrat moj. Ne, pojma igrat, vidi se na nas skila. Još se season 2 bronz tournament winner, što znači da je on u bronzi. Bronz tournament winner. Bilo, bilo, ja, je da bi imao dobre... Šta radiš? Šta radiš? O. Ne znam se da bi. Ovo se okej. Bole, znači... Wow, predobar gol. Znači... Jako dobar gol bio. I ljudi, sutra radim jedan specijal za zadnji dan ove godine. Sutra smo dosta dugo budni i radimo specijal za novu godinu. A taj specijal će biti na
vjerojatno kameri. Bit će vjerojatno na kameri, ali ne smijem, moram šutit. Samo sam vam ovo htio reći. Ako budu uključeni komentari, rećete mi. Sutra radimo veliki specijal i probajte pogoditi. Znači, snimljen će biti preko kamere. I molim vas to pogledajte. To je taj specijal. Petri, dobro. Gas. Adrene, gasiti. Gasiti? Da. Nema više memory. Okay, zezam se za ovom. Malo na bratic zezam, ajde. Nećemo sad. Samo lijepo. Znači, samo tiho ljudi, ako znate, napišite u komentarima. Ali nemate na... Tiho ljudi, morate biti tihi. Molim vas, izdržite do sutra. Morate izdržati do sutra. Sutra ide videi, idu videi. Znači, nema šta. Kako ti imaš subscribera, Andri? 5. I onda ti govoriš drugi. I bolje je da je save-o. A dobro, 5-4. Ok. Možda pobidimo, možda ne. Boss. Ajde sam probaj. Idu. Nije pravo da će lik stati tamo. Ti stoji. Lik stoji. Okej. Ova lik je stvarno nubara. Ajde, prekini stojat. Leon, ovaj, moj bratić. Leon. Okej, Leon. On se muči tu dok ovaj tu mora otići popit kavu. Ne znam. Oh my god. Isus Christ. Jedi go. Šta? Ha? Mraš ljubo, pa pozavamo Petra putinjem u plan. S Filipom igraš. Ha? Šta? Oh my god! Ništa. Nazad ću taj četir. Evo te, manje, sad mora zato. Aj, ovo je deblun da krape. Okej, ljudi. Moj bratić... Jebi se. Moj bratić je slučajno morao je, znači... njegov ga je prijatelj zvao. Ali uglavnom... Bitno je da smo mi napravili ovaj video, ali to bi bilo to od ovog videa. Ako vam se svidio, molim vas ostavite like i subscribe. A mi se vidimo sutra. Pripremio sam veliki specijal za sutra. Jedva čekam da to vidite. Vidimo se. Pozdrav!